je Ana izjavila da lažeš, da nisi znao da je živela sa Zvekijem i gde je on bio u to vreme, reci nam zašto lažeš i do kada ćeš sebe da kanališ. Pa da o sebe kanalim ili ne kanalim i dalje stojim iza svega onoga što sam rekao. Znači, definitivno, taj stan u kom sam bio, to sam već rekao, ja nemam pojma čiji je to stan. Ja sam to rekao mali milion puta, ja sam mislio da je to Anin stan, gde sam se popeo na 5 minuta, gde smo porazgovarali, kako smo porazgovarali, spustili se dole i nisam više borio u tom stanu. Da se nalazi ovde slika, da se nešto me Milena propitivala milion puta, apsolutno stojim iza svojih reči, tako da sve dobro, ovde što sam izneo, house, ja sam generalno izneo. Ove druge stvari nema šta da iznosim, zato što ovde se vodi fama i pitanje da li je bio od tog famuznog seksa ili nije bilo, nije bilo, to je to. A to da ne znaš gde je Zvezdan bio u to vreme? Pa naravno da ne znam, nisam ni znao da li ima momka, da li ima supruga, da li ima bilo koga, apsolutno ne znam. Mi nismo imali takve prirode tog druženja da bi mogli da prerastu u nešto više, da bi pričali o bilo kojim stvarima. Pričali smo o sportu, o tim nekim dešavanjama gde ona mene poslala u inostranstvo i taj je par puta viđen na kocki i to što upoznao moje roditelje da bi upoznali prosto osobu koja me je povezala sa tim inostranim klubom i to je cela priča. Apsolutno. Ti nisi znao da li ona zauzeta ili nije, ja u to ne verujem. Dolaziš kroz kocku do priče, da nekome dolaziš u kuću, nekoga dovodiš kući i ugovaraš prodaju samog sebe ili već kako se to zove kombinaciju i sve se dešava u kazinu iz, kako si rekao, 2 do 3 viđenja. Znači, ti sad za sebe govoriš da si mentalno zaostao, jer kako recimo, evo, mogao je tako neko da se prevari pa da sa mnom, hipotetički, ja sedim u kazinu, kockam, se upozna i zajebe se i naleti na Srđana Kačvedu. Zamisli koliko treba da si malo uman. Pa zato mi je i pisao da se zem Tace Bulića. Zato mi je i pisao da neće ništa da kaže. Otkud on zna Tacu Bulić? On je namazano. Mislim, ne treba biti puno pametan za to. Da ti bude dovoljna karta da budeš u žiži javnosti pa da dobiješ poziv ili se preporučiš, sasvim je sve jedno. Ali da paziš da ne odeš malo dalje. On je sad ovde sigurno. Zamislite, evo, mene sada pitaš neke stvari iz kompletnog mog života, o kome se sve apsolutno zna, i da me pitaš stvari koje su se dešavale u zadruzi, koje se sad dešavaju. Ja bi ti, Mašo, a znaš i sama, da sam za ovih 6 meseci milijardu intervjua dao. Milijardu. Bukvalno milijardu. I... Da, i da li sam nešto drugačije pričao? Ne, uvek pričao. Zašto bi pričao? Jer nemam šta da krijem. Istina je uvek jedna. E sad, on ovde ovako priča. Možete zamisliti Lakića da je sad da ga izvedu napolje, da ispadne sutra ili da ga izvedu napolje i da mu neko postavi isto ova pitanja. Da li bi isto ovako preskočio ovo kao... Sve kaže mi Sivo... Reci Ivan Marinković koji je bio najomraženiji lik svih sezona napolje. Pa je Stojić kičao sa dve noge, šeto knez Mihajlović. Tako da ovo što sad pokušam... A Stojić ti si šetao, to si lepo rekao. A da li ćeš šetao? Pa šta me briga? Ma vaše pretnje, ovo možete raditi za što što se mene tiče. Spakujte me u kolica, radite šta god hoćete. Vidi, kad više sam nije imao da izađe na kraj, nije mogao. Onda je počeo da me vređa. Koji ne vređa žene, znaš, ne kažeš mi da sam kurva, ali mi kažeš bila bi s Ivanom, Perom, Mikom, Žikom, pa i s ovim srednjim brodom. Ja bih volio da je kuma ovako rečito, kada odgovara u Vešaraju, kada uzima tamo jogurt, što afera, matore i ostalo, tada uopšte je spušta loptu. I tada ne priča na teme kada je trebala da priča. Kad je Lakić Nikolu, pitanju te kako imaš šta da kažeš? Kada ja baš ovde nisam odgovarala. Naravno je bila. Ivane! Milena, čak ti je govorio da pričaš i previše. On je govorio, kad će ovo da se završi, da ne bude već. Da nije bilo uopšte onako oštra kao što je bilo Vešaraju, nego je spuštala loptu. Nikola, ovdje je bilo... Da, nisam spuštala loptu, lažovčino, moram da dodam i ću izvini. Ja sam rekla da stojim iza svake svoje izgovorene reči. Isto sam rekla šta sam mislila. Ovo gleda čitava ta javnost, a ne ti. Pa neko ko teba kao da je na pogrebu. A ja sam, ja sam to rekla, ja to mislim. Što te ne volim kurac, što ja mislim o Mioni. Ja pričam o tvojoj coni ili o Mioni. Ne zgledam te emocionalno. Ali da ti hoćeš da pričaš više, ti bi se čuo. Priča koliko je sasvim dovoljno. Ovdje nije suština, ti Milena. Ovdje slušaj komentare. Ti Milena se priča, ko je ovdje priča? Ovdje priča. Da si ti napravio, da li čuješ ono što ona nije?
Maša, mene svi mraze ovi muški roditelji. Ja možem govorio Lakića, da razmišljajte kao. Ne moram što ti... Teo, pitanje, da si napravio od dane ono što ne priča. Ovdje, pa si ti... Ne, ti si spričao... Jelena, ajde Jelenu da čujemo. Ti si spričao stvari koji zakružuš za njih, ali. Krstiš se ovdje. Bože, on kaže, pa lažeš i ti. Bože, žena mi priča sad. Ti ne priča, sad ti žena rekla da je znao za ženu i kaže sad ona... Krstim se, tema je... Ovo je najveći glupan u istoriji. I da nije on sad neki problem, da nije on lagao ovoliko, da je bilo koja tema, on jednostavno nema... On je glupander. Ubaci se u tu celu priču, ti se ubaciš i on odmah, a šta si ti pričao? O, proto, jesi ti smjelo kuvao pasulj juče? Znači, dečko bre, daj se saberi malo taj mozak koji nikad nisi imao da uključiš. Uvek su ga zvali ljigavcem, uvek je bio ljiga. To što on priča o drugim učesnicama, kako se ko, gde i kada pokazao, uvek ti je važio za nekog ko laže. Prvo si lagao svojim porodičnim odnosima uvek i uvek kad već pričaš o tuđim. A ova tema oko Ane, ne znam šta se ona sad oglasila, ali dok smo mi bili na polju, znam samo da je neka njena podrška, da li neka grupa, objavila isto prepiske njegove sa Anom. Upravo. Dakle, dok se on dopisivao sa Anom, podržavao je da uđe. I rekao joj je, pa kad ti uđeš, ja da ti uđem kao brat, ne znam, od strica i tetke, pa da i ja zaradim za sebe neku crkavicu kad su me roditelji sjebali. Da. Sada citiram, setila sam se, nisam mogla se setiti onog dana tačno kako ide, jer kratka je poruka pa se lako zapamti. I to su ljudi ti objavili koji podržavaju Anu. Pa onda vremenom, kada je Ana ušla, onda je on počeo da piše svima redom i da blati Anu kako se ona to ponaša. On je razočaran. Nije bio razočaran, boli ga ovo za Anu, nego je gledao da on uđe nekako na neki način tako što će svoju neke stvari iz njenog i njegovog poznanstva da iznese i da kao mučenik uđe preko nje. Ti si se družila inače s nama, pa znaš kako smo mi funkcionali. Kada to nije uspjelo, prošle sezone niko nije bio zainteresovan od ovih ljudi koji se ovdje bave, ko treba da uđe. Kada to nije uspjelo, onda kad se završila sezona, onda između sezone kreće ponovo svima da piše, da bombarduje. Čujem da je pisao i ne znam da li Mariji, Kulić, novinarima je pisao. No dobro, nije ni bitno, da. Nije bitno, svima apsolutno na bilo koji način da se uđe. I onda je ušao i kada je ušao, konačno ušao, počeo je da, kao, sad je shvatio, aha, ja sam, kaže, sad je vreme da Anu branim zaštitnik žena koji napolju piše za nju da ima seks sa njom, da je upoznao u kazinu, koliko je kockala u kazinu, koliko je para trošila, da li joj je ulazio u stan, i onda kao jedan mi, ja sada branim jer je shvatio da je budala, da mora bar kao da odbrani nečiju čast da bi taj neko njega podržao jer je shvatio ovdje da je smešna priča. Ja kad sam imao potrebu da se izvinim, znači, ja sam se izvinio. Laže. I a šta god da pričamo kažeš, ponovo nešto, nema potrebe, realno. Lakiću slagaše. Ali vi imate potrebe da pričate. Dakle, mi učesnici možemo i da lažemo. Ali vi kao voditelji dođete i kažete, ali Nikola, vidjeli smo to napolju. On kaže ne. Vi kaže, o, vi možete da kažete. Pa vidjeli ste. Vi samo možete to da kažete. Pa narod zna, narod je vidio, tako. Narod je vidio. Vi samo možete da pričate. Vidjeli ste prepiske. O, narod je sve shvatio. O, narod sve vidi. Prepiske postoje, to je to. Šta si upalila? Polako. Zamisli odgovor na bilo šta. Prepiske postoje, to je to. Nije ti ovo Muppet Show, polako. Pa prepiske mogu da... Pa debilčino, ceo život izgledaš ko da si ispao iz Muppet Show. Bito je da onome... Prelepsi, majke mi. Dakle, prepiske možda postoje. Postoje, ali to je to. Vi možete pročiti što pričate. Pomislite ljudi da je ovo nešto ozbiljno. Pitanje za Anđela. Mučenica. Anđelo, zašto ne priznaš Anitu za devojku? Ja da nisam oženjen, odmah bih joj oženio. Jelena, čekajte sada. Zdravo, Maši, tebi. Pa rekao sam da prosto ne želim da budem u vezi. Trenutno... Nekako me to i obavezuje i guši i pogotovo ovdje u ovom prostoru i nekako onda se totalno isključim iz svega ovog i prosto nije mi to to. Tako da, eto, to je to što bih rekao. A to vaše bliže druženje u izolaciji nije bilo dovoljno?
Pa na... Na, da, to je relaksacija, ali nas dvoje smo govorili o tome. Ja sam njoj rekao pre svega ovoga da ja ne želim da budem u vezi i ne mogu. Ona je rekla da je to u redu, da je to okej. Okay. A što se tiče tog gledalca, verujem da bi. Ona je jako, jako lepa devojka i dobra je devojka. Ali prosto ja ne mogu da budem u vezi. Okej, okay, Anita. Nije šta? Rekao trenutno. Ni, šta trenutno? Šta znači trenutno ne možeš? Ne, rekao sam ne mogu. Znači li to da 15 dana možeš? To te pitam. Rekao sam da ne mogu da budem u vezi, ali ne kažem da možda neću biti jer... Da. Ako ga neko više zainteresuje. Možda. Da, to je jako bitna stvar. Mislim, ne, ja sam razumeo trenutno i vezano za Anitu i generalno, da li to znači tipa da za 10 dana ili 15, zato što si rekao trenutno, taj termin me, taj negde mi je ubolo u uši, to. Ne mogu. Zato što kad nisi za vezu, kažeš nisam za vezu. Pa ne nisam. Ne interesuje me veza. Ne, ali ne kažeš trenutno nisam ne. Za vezu, jer tim trenutno ostavljaš mogućnost za lažnu. Ok, nisam mislio trenutno, ne mogu da budem u vezi, ali ne želim ni da kažem, neću nikad biti do kraja reality u vezi, jer ne znam šta će se dogoditi. Nevezano za Nitu, za bilo šta, ostavljam, ovde za sve postoji mogućnost. Postoji mogućnost da ulazak tvoj u vezu sa Anitom u nekom periodu, to. Zato sam te pitao za... Ne, kako razmišljam sada, ne postoji mogućnost da ulazak u vezu ni sa kim ovde do kraja realiti. Prosto ne osjećam se tako da želim da budem u vezi. Nisi rekao to, zato. Pa zato ja kažem to. Znači, ja kažem, trenutno se osjećam tako da... Tako je. A šta će se desiti, ne mogu ja sad da tvrdim, razumeš? Evo, to je pravo, znači, nema namjera da se desi, nije protiv toga. Ok, pogrešno sam se izrazio. Ne, nisi pogrešno, ja te samo pitam za taj termin trenutno, šta znači. Da li to znači... pošto si u jednom trenutku govorio da nećeš ući u veze i bio si izričit, a onda kažeš trenutno, znači li to da postoji prostor? To te pitam. Greškom sam rekao to trenutno. Okej, ajde čujemo i nju. Ili si greškom rekao da nećeš u veze? Anita. Zato sam te pitao. Pa šta znam, mi smo već pričali, nam odgovara ovakav odnos, lepo nam je i sve dok nam je lepo mi ćemo imati ovakav odnos. I to je to, ako njemu bude nešto ne odgovaralo, može da izđe iz odnosa, također i meni, ali za sada nam je super. Okej, hvala ti. Pitanje za Miljanu. Ko te više nervira? Ivan...